Brate. Čekaj, stani, dugo si svetlo, ne vidi se ništa, brate. Šta ima, brate? Brate, malo trenirao, brate, spremam se za tebe, brate, te Tre pobedim. treniraš, brate, a? Kažu si mnogo jak, ja spremam se, brate, uvek. Pazi, brate, ja nisam trenirao, ali moram krenuti. Jer ćemo se boriti, brate, kako se zove, jer se vidi, vidi se. Borit ćemo se, brate, ili sutra, ili da ja malo krenem da treniram, da se spremim za tebe. Pa treniramo, meč imamo, brate. Nisi loš, dobar si, dobar si. Nisi pesar, dobar si, može sa mnom, znači bez problema, znači. Ali ne znam, brate, ti si, kako se zove, imaš 150 kila. Koliko imaš kilograma? 125. Ujebem ti život. Dobro, imam 43 godine, ti si rekao 50, ali 43 imam, ali vidi, niko mi ne daje, svi misle da imam 27-8. Da, brate. Realno. Biće, brate, to ozbiljan meč. Šta misliš? MMA, UFC, K1, Bloodsport. Kako ćemo se tući? MMA ili KFC? Ja ne znam kako se kaže. KFC. K1, Bloodsport. Naravno. Naravno, brate, uvek u fullu biza, brat. Brate, Vidi, bi... uvek si simpatičan, dobar si mali, znači imaš herca, imaš srca, ti si jedini prihvatio svih ostalih, uvijek ostali niste, ali jedino Kristijan. A dobro, Kristijan je druga priča, to je Da. za drugu priča, a ti dođeš kod mene, brate, odradimo to. Vidao sam, gledao sam tvoje treninge, nisi loš, mislim da bi mogo možda da me povidiš, da probamo Al nešto. biće zajebano, brate, biće zajebano, kako se zove, biće zajebana priča, jer, brate, ti imaš 120 kila, ja imam jebote 30 kila. Šalim se, nemam 30. 125 imam, Ja imam imamo 60 50 kilograma. centimetara. A jebi ga, brate, ajde napravimo da se ti tučeš jednom rukom, ja dvemu. Najjače. Vidi, brate, da Pazi, napravimo ti jednu koristiš... borbu, razumeš? Samo ti da pokažeš da nisi pesak. Da. I to je to, brate. Znači, da ti ima srce da dođeš, znači, ja neću da te, udaram mnogo, znači, čisto, pokazno da vide, znači, daju oni moje klipove, to su sve pokazni klipovi. Jer Biza uvek ima pokazne klipove, znači neću da te povredim, naravno, svaki klip mora bude da Da. normalno, znači, jer opet si, možda i bude sin, jer moj sin ima 22 godine, ti Da, to koliko imaš, znam. ne znam ja koliko imaš godina. 19, pazi brate, stavit ćemo rukavice, ali da bude fair borba, brate, ja ću te tući, Ne, ne. fair borba mora bude, nego će stavimo rukavice sa 16 sunci, nećemo sa 10, mogu te poredim, sa 16 ne mogu da te poredim, niti ti možda porediš mene. Borimo se, pokažeš šta znaš, ti si brži, Ne, razumeš, imaš da, brže brate, rukavice. brži sam ja, znaš kako ćemo, ti ćeš imati te rukavice sa 16 sunca, ne znam kako se to zove, brate, zaboravio sam. Tebi ću dam 10 unci, a ja ću da stavim sa 16 unci da te ne bi povredio, A razumeš? šta misliš, brate, šta misliš, ja se bijem sa golim rukama, da te prebijem. Može i tvoje ruke, vidi, trenirao sam ja mnogo sam trenirao, mada godine me stigle, ali pokaži da nisi pesak, naravno. Naravno, brate, bijemo se 100%, kad ja nešto prihvatim, brate, to je to. Borba, brate, biće... Ovi kažu Janko pesak, ja kažem nije Janko pesak, Janko ima srca, razumeš? Da. Herca ima, gledam te na tvoje treninge, brz ti, imaš tamnim godinama kad imaš eksplozivnu energiju, razumeš? Da, bukvalno, brate, bukvalno. I pre Ovaj kako kažu su... će namešta, nema nameštanje tu, razumeš? Ne, nema, pa Kažu da to ti staviš kažem, brate. rukavice da te ne povredim, a ti udaraj slobodno, udaraj, ja mogu prijam udarci kako hoćeš. Da. Stala ti muva na čelo, brate. Pomeri je. Najče. Čuvaš mušice, brate. Posto si uzgaljivate i mušica. Arka Novog, rekao sam da je Cvetak za Novitak, to svi znaju. Nije smeo, javno napisao, neće Dušana Đakića, Vasuba Kočevića, Psihu, koga nisam, jebote. Sad ostao jedino i Kristijan Golubović, treba se bijam u zadrugu, ali vidi ti, ima srca, čim si pristao? Napisao Da, si mi, prejak poslao si si ti, mi brate, snimak, znači iskreno. dođeš kod mene, napravimo to, snimimo, daćeš na tom kanalu, daćeš na mom, nebitno, bitno ti pokažeš da si srčan. Jer sve gde piše Biza, to ide u milion pregleda, Da. evo, znači, gde god snimano, znači, Da, da, evo, da. danas mi to, Čabar Kapa, evo, vi, znači, pominjali u Balkan Info, znači, imamo ogromnu masu ljudi koji me prate, kao i tebe, naravno, samo Da, želim da, te da. učudati,
16, tebi ću dati 10, pa ti udari slobodno. Može, ništa brate, ništa, da ne zadržavamo live, da znaju da smo bili, da se ne odugovlači poziv, napravili smo brate kako se zove priča.